autu, drugi dan. Ja vama moram reći, ja sam se Haman zakasnio pri porodu, ja ne znam šta je problem. Rekao sam čovjeku da dođe, kako se zove, sam sekundu. Sada ja gledaš, rekao sam čovjeku da dođe ranije, 5 minuta, da ga ja ne čekam. Kako se zove, evo ja kasnijem, onda logično kad kasniješ i fulaš put. Smir se, mare. Biće to dobro, biće to dobro. Start! Sad igram just lot. Sad igram baš 20 minuta. En onoj dolo gospodin Tihomir, ne znam, vidi, mahni. Omahnu. I sad igramo mala, dva, tri. Dva mala, po tri. Ko dobije? Ako ja ovdje pobjedim, da do toga. Iako pobjediš prvi, već smo vidio sve. Pogledajte. Jeste vidli ovo? Vidiš kako sad? Sad mu serva ide, a malo prije. Show,
Čestitam. A izjednačeno je. Zelo čestitam.